Reci ti meni, koje devojke u zadruzi najviše morališne, nekako uvek se zgražavaju nad tvojim priznanjima, koje se tiču seksa, koje se tiču tvojih emotivnih veza, koje se tiču tih nekih pikantnih, ako tako možemo da kažemo, stvari, i uvek su kao, znaš, u fazonu, šta je sad ona to rekla. A i prave se fine, a uopšte nisu fine. Koje su to devojke u zadruzi? Pa evo, prvo Stanija. Stanija se uvek zgrožava, ne samo za mene, ona inače, kad se priča o tome, ona je jao, kao da ona to nikad nije radila, njoj je to totalno ono, nenormalno. Mislim, ja poštujem to što ona neće da iznosi svoje i, okej, njeno pravo, možda to i tako treba, ali ne sviđa mi se to što u sebi daje za pravo da komentariše tuđe i da ona se zgrožava kad neko drugi priča o tome i pogotovo neko ko mene, njen život ne interesuje, nikad se nisam mešala u njenu vezu, niti u njene priče, kad je ona ovde isto iznosila neke gluposti, ja nisam se mešala, niti sam se smela, niti sam komentarisala, ćutala sam, nisam čak ni slušala. Ovo je ona uvek kad ja nešto pričam, ali ja čujem njen komentar, ona posle dođe to tako mi u facu prospe, bez ikakvog... A čekaj, to Stanija tako komentariše onako za sebe u bradu, ko što se kaže, ili... Ne, ona se, ona tako sa stolom, sa bukvalno onako nasmeje, onda nakon toga priđe i onako bukvalno bez ikakvog blama. Meni bi bilo malo onako bez veze na takav način da nešto o njoj kažem. Ona meni to tako onako nonšalatno izgovori da... Noš, ono, kao da mi je rekla, e, ono, znaš, hoćeš da pijemo kafu, bukvalno tako. Tako mi je to, tako mi je to izjavila na ostravu kad mi je rekla to za gasu, za što je bilo. Ja sam se iskreno uvredila zato što smatram da nisam očekivala tako od nje da će na takav način to da mi kaže. Ja to njoj ne bih na takav način rekla i da mi je zasmetalo. Osim što mene boli uvo, s kim je ona imala seks, šta je ona rekla, šta ona radila, mene ne interesuje to. Ja se ne bavim njenim životom. Ne reagujem na njene priče, na njene izjave, ne zanima me to uopšte, čak ih ni ne slušam. Tako da ona je jedna od tih koja se gadi na seks i na te stvari, na kad neko priča o tome, ona se to uvijek nešto kao sklanja, ona ne priča o tome jer ona verovatno to ne radi, nju je dolona roda. Njoj su te teme, prepostavljam, prilično degutantne. Pa da, njoj su te teme takve i jednostavno ona ne voli da priča o tome, ona se... Eto, ne voli. Ne samo ja, inače kad ljudi pričaju o tome, njoj je to katastrofa. I tako, ne mogu ni da pričam, stvarno mi je smiješno sve to, ali ajde. Eto, ona, ne bude da je ona. Ima ih više tu, ali ona je jedna od tih. Ali Stani je negde predvodnica, budući da si nju imenovala. Pa ona mi je jedina u lice rekla kao fazonu, ono kao... Dobro. Nije jasno, kako mogu da pričam o tim stvarima, tako. Dobro, hvala ti, Luna. Hajde da čujemo i Staniju. Stanija, da li si ti ta zadrugarka koja se... praviš da si fina, a uopšte nisi. I da li si ti jedna od onih koja se redovno zgražava kada su teme seksa ili neke možda malo pipljive i pikantnije teme na dnevnom redu? Dobroveče, Darko. Dobroveče svim u studiju i našim gledalcima. Pa naravno da ne, nije za mene seks tabu tema ili daleko od toga da ja ne mogu da pričam o tome i da mi nekad nije interesantno da pričam na tu temu, ali nikad nisam bila u fazonu da iznosim svoju intimu na tacnu, da prodajem svoju intimu, ono tipa šta ja radim u krevetu sa svojim partnerom, nekako sam uvek čuvala to samo za sebe. Znaš kako, nemam ja potrebu sad... Mi smo u realitiju i naravno da moje da komentarišem, to je moj zadatak ovde, tako da jednostavno ona je imala peh kakav je imala u sezoni 1, rekla je da želi da se pokaže u nekom lepšem svetlu u dvojci i naravno moje mišljenje samo potvrđuju svi ovi snimci što govore, eto, znaš, da nisam jako kompetentna puno da komentarišem šta se dešava, ali ovo nama što ovde puštaju u klipovima, da im se veza svodi na stolicu, da ne znam, ono, lažno se kune, ne znam i da se prekrsti kako treba kao neka, ono, da ne kažem šta. Tako da, znaš, treba negde, ona kaže, ona je iskrena, znaš, kao drugi to rade, ali neće da kažu. To nije tačno. Ja sa 22-23 godine sam znala samo za fakultet, teretanu, imala dugu vezu od 5 godina. Imamo primer mala Teodora, što je bila u prošloj sezoni, imala je ljubavnu vezu, pa također nije iznosila svoju intimu na takav način i tako se ponašala. Bila je primer. Treba ipak biti dama ili ne znam, eto njena prijateljica, ova devojka ovde sa ovih...
ja smatram da treba sačuvati intimu za sebe, da treba voditi računa o svom ponašanju, pogotovo ako jesi na neki način bitan i imaš, gledaju ovo milioni, gledaju devojke, devojčice, kakvu sliku primar ona šalje? To je osvjetnost stanja, dobro. Stolicu, lažno kunjenje u majku. Mislim, to je meni dno dna. Te devojke, znači ja ne znam, ok, ajde neko ne ide na fakultet, ne zna ni šta je to, ne zna šta je škola, ali kažem, eto primar ta devojka ili primar Anastasija Ražnatović, znači to je, i tekako postoje mlade devojke koje jesu u vezama, vole, imaju karijeru kako imaju u muzici su, ali umeju da se ponašaju. Tako da, to je moje mišljenje, kažem, klipovi samo to potvrđuju. Niko nema pravo da se ljuti, da bude iskompleksiran zato što ja iznesem svoje mišljenje. Ako se ne slaže, opet u redu. Ako sam ja u krivu, opet u redu. Ali to je moj stav i to je to. Kao što... Kad sam ja jedno mišljenje svoje. Pa zato što se vi bavite raznoraznim izmišljotinama i bljuvotima, ja komentarišem ovo ovde u zadruzi. Kao što vi imate pravo i mene da kudite ili pohvalite za moje ponašanje ovde što vidite, a ne da izmišljate koje kakve priče i gluposti. Pre toga, kad sam rekao da mi nismo primer, ti skrenula meni seljačino, prostačino. Nisam, tato, Miki, rekla, ali nema veze. Nema veze, sad je tema ovo. Eto, to je moje mišljenje, moj stav. Još nešto? Da, pa negde nastavit ćemo sa ovom temom. Ja sam izvukao tvoju jednu izjavu koja se naslanja na ovu temu i vrlo je interesantna. Ti si rekla da Luna samo od sebe pravi to što pravi svojim postupcima. Mene interesuje šta si tačno htjela da kažeš i šta Luna od sebe pravi. Pa da, nisam žela da tu su je već, Toma je rekao, ne znam šta pravi od sebe. Znaš, treba da povede računa o svom ponašanju, može sve to da se uradi na drugačiji način, neke stvari da se kažu na drugačiji način, ili mogu neke stvari da se prećute, ok, bila je sa Gastosom, imali su seks, u redu, ništa strašno, ali da iznosiš ovako ovde, da ti dečko tu sedi i sluša. Mislim, ja sam imala sukob sa Markom Miljkovićem, ali ovaj dečko ne da je tolerantan i trpi, stvarno ima visoko ovaj stepen tolerancije, tako da, eto, to je samo moje mišljenje i stav. Smatram da ne mora na takav način, da može to da se uradi lepše, drugačije, kulturnije, više damski. I dalje mi nisi možda precizirala šta Luna to od sebe pravi svojim izjavama i postupcima? Pa dobro, okej, radila je šta je radila u prvoj sezoni. Sad želi da pokaže lepšu sliku o sebi. Koja je slika? Toalet? Stolica? Lažno kunjenje, ne zna se prekrsti. Ovde da iznosi pred dečkom, nisam bila sa Gastosom, okej, to mi je zaparalo uši, negde me to... I onda, ali smo imali seks. Znaš, ne mora to tako. Dobro, Luna, imaš li komentar neki? Jel to to? To je to, Stanija, evo samo želim da pitam i Lunu da li ima neki komentar nakon svega ovoga što je čula. Ne čujem, ne čujem od Mate. A Darko, da li sam bila jasna i da li treba još nešto da kažem? Nisam čula od njih. Pa bila si prilično jasna, mislim da smo shvatili šta si želala da kažeš. Hvala ti na tome, Stanija. Evo, želao bih samo da pitam Lunu da li ima komentar na sve ovo što si ti upravo sada o njoj izgovorila. Jedan samo da kažem, da poručim, dragoj Stani, da se malo... Imaš 3 meseca da se ne umori, ima još dosta do finala, da se ne umori sa svojom borbom. Vidim i tekako da su svi bili upravo da sam i tekako trn u oku. Ona meni nije uopšte, toliko mi je smešna. Zato što ja sam pokušala da imam svoj neki korektan odnos, ali devojka, evo, kao što su joj rekli, nagazila na mene. Definitivno, ali... Da, ali neće dobiti od mene povratno, zato što mi ona meni toliko uopšte nije interesantna. Što se tiče morala, morala sam. Dovoljno, ćao. Dobro, Luna, hvala ti.